Medunjica trail sam trčao dva puta, oba puta najdužu stazu 60 km. Ne znam zašto bi je se bojao. Ono, u najgorem slučaju možeš prehodati tu distancu, nije to tako strašno. Uvijek se trudiš ići najbrže kaj možeš i u nekom trenutku definitivno dođeš do tog nekog fizičkog limita u kojem moraš glavom prevladati. To je onak jedan lijepi dio izazova, to da uspiješ nadvladati fizički samog sebe.